ja sam jedino imala da pokažem tikvu redzelju. To je proizvod koji sam još pre dve godine, kad smo sa turističkom organizacijom bili na sajmu, sajam turizma je bio u pitanju, mi smo poneli i onda sam videla da je to naš specijalitet što drugi ne znaju. To je baš tipično za naše podneblje, ali eto, sa tim kvalitetnim ukusom i onim što je jedinstveno, dopada se i drugima. Tako da smo uspjele na brzinu, zahvaljujući svim Piroćancima, da napravimo jedan štand, aranžiran je savršeno, to je bilo gore na spratu. Onda smo ponudili specijalitete, ja sam imala jednu kratku priču, jer ova diploma što smo mi dobili, iako piše slavski kolač, to nije kolač koji se na slavama seče, to je kolač koji se nudi na slavi. Ja sam objasnila ljudima da naše slave nisu mogle da se zamisle ranije bez tikve u recelju. A ovaj proizvod koji smo ponudili, koji je komisija probala, on je bio sa nekim dodacima, jer smo malo improvizovali. Bitno je da se njima to dopalo i eto, mi smo došle sa diplomom, sa medaljom i peharom.